Kako se živi, ne umjeramo se. Zvali su ovi naši u vezi vode, šta da im kažu? Važe, šalji cistijene koliko god treba. Za naše je besplatno. Znači da, okej. Nego upale obavezno rotaciju. U redu. I on me tražio Juško. Joj, direktore, jesu neki Srbi. Poslaćete im ovu vodu. Ljudi, ovo nije smiješno, iako tako izgleda. Ovo je zapravo način funkcionisanja DPS-a u gradskim preduzećima. Ako želite da zajedno prekinemo ovu praksu i da ovakve bahate, korumpirane direktore pošaljemo kući, izađite na izbore 23. oktobra i glasajte veliku koaliciju za budućnost Podgorice. Do pobjede, živjeli!